Poštovani gledalci, pratite emisiju Gradske teme. Moj današnji gost je Zoran Bojanić, narodni poslanik u Vladi Republike Srbije. Dobro nam došli i hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, bolje vas našao. Puno puta ste pokazali da se zalažete za interese kako građana Srbije, a ponajviše negde za svoje sugrađane. Za vas često kažu i da ste čovek iz naroda, jer uvek može da vam se obrati za pomoć ili neki savjet. Sad nas zanima kako izgleda jedan vaš radni dan. Lepo pitanje jer većina medija i mogu reći mnoge štampane medije mnogo više interesuje kakav je onaj restoran u Skupštini, jedan najobičniji radnički, pravi radnički restoran. I prvi put da me neko pita ovako pravo pitanje, pogodili ste u metu, odnosno u centar. Poslanik biti nije tako jednostavno. Pre svega ste vozač. Znači, da krenemo od početka, morate da ustanete negdje oko 5 sati ujutru, spremiti se, pogledati da li vam je auto u redu, sednete u taj isti auto i sad zavisi od obaveza u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Tamo ste najverovatnije i najčešće oko 9 sati ujutru. Ako ima neka poslanička grupa, imate možda i neki odbor resorni, zasedanja redovna počinju uvek u 10 sati ujutru i traju do 18 sati. I u tih od 10 do 18 spakovano je ono vreme koje svi vidimo preko televizije. Znači ono što gledamo u direktnim prenosima preko RTS-a, a vi umeđu vremenu imate mnogo drugih i mnogo važnijih obaveza. To je upravo ono što se ne vidi. To su obaveze koje imate u resornim odborima. Ima negde oko 17 odbora i oni pripremaju materijale za zasedanje, za plenume. Oni razrađuju sve teme, odnosno sve zakone koji dođu na dnevni red. Kad se sve to završi, vi bi trebali da ugasite svetlo, ugasite samo kamermani na RTS-u i ugasite reflektori u sali, velikoj sali Narodne skupštine, a vi, ako se vraćate za Kraljevo, opet volan u ruke do Kraljeva i onda kad dođete, hvala Bogu, sad imamo Miloša Velikog i to je relativno udobno i relativno kratko putovanje. Da, kad biste putovali svaki dan, ali vi imate zasedanje iz dana u dan. I kad dođete u Kraljevo, imate vremena da se malo sredite, da uzmete materijale koje ste dobili taj dan, da pogledate materijale koje ste dobili iz resornih odbora, da vidite materijale ako ste negde u nekoj parlamentarnoj grupi prijateljstva, šta se dešavalo i morate da se informišete. Pre svega da se informišete da biste sutrada nešto uradili. I onda imate najmanje vremena upravo za lokal. I upravo ova priča sad, zadnjih godina, ranije, pošto je meni ovo 3. mandat, u prva 2 mandata imalo je mnogo više vremena za lokalne teme i mogli ste da učestvujete u radu lokala, da saznate šta boli grad Kraljevo, koji su to problemi. Sada ovaj tempo to ne dozvoljava. Ja sam imao jednu sreću da su mi deca bila na studijama u Beogradu, pa sam ja mogao, kad mi oni dozvole, da ostanem sa njima tamo, da ne dolaze za Kraljevo i onda možete na detalje da se pripremite za sutrašnji dan, da pogledate sve šta je došlo od zakonskih predloga, od drugih akata, da pogledate, zavisi gde ste, u kom ste odboru. Ima mnogo materijala o kojima treba raditi, koje treba upoznati i o kojima na kraju krajeva treba diskutovati i dati neka pametan predlog koliko možete. Koje su to neka pitanja za koje se vi lično najviše zalažete? Ja sam i u sva tri mandata sam bio član odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i odbora za privredu, energetiku, trgovinu i turizam. U jednom mandatu bio sam i u odboru za prostorno planiranje. Sada sam i zamenik člana u odboru za Srbe u rasejanju. Pa mogu vam reći, sami nazivi odbora koje sam sad pomenuo govore šta su to teme koje mene interesuju i sa kojima sam najviše i preokupiran i kojima se bavim. Finansije, budžet pre svega i imao sam zadovoljstvo da radeći
u odboru za financije. U odboru koji je samo zasedaju sad u ovom mandatu, znači u ovom 11. od 2016. do ove godine, imao 107 sednica. 107 sednica imao odbor. To vam govori koliko je taj odbor bitan, koliko je važan, jer sve ovo što ćemo mi kao građani osetiti, i penzije, i plate u javnom sektoru, i ova davanja, sve to mora da pređe preko tog odbora. Znači, on mora da razradi. Vi tu imate sesije, pre svega sa Fiskalnim savetom, kao nekim regulatornim telom koje gleda i kontroliše rad i vlade. Nas ne može, jer mi smo, znači, nešto najviše. Taj odbor kontroliše i rad i predloge vlade i daje primedbe i na ocene Fiskalnog saveta i mi sarađujemo i radimo i sa Međunarodnim monetarnim fondom, sa Svetskom bankom. I ja sam bio u sedištu Svetske banke u Beču, jer oni drže i predavanje i sesije vrlo bitne, znači pre svega za nas sa Zapadnog Balkana. Meni se ne sviđa taj termin Zapadni Balkan, ali šta ćemo, tako je kako je. Znači za nas koji smo još uvek u tranziciji, koji se približavamo Evropskoj uniji, koji smo tu na pragu, ali još uvek nismo ušli, preuzimamo ono šta je dobro od njih, smatramo ono što nije dobro za nas, da smo mi specifični i da mi trebamo da imamo svoju politiku, mi je tako i vodimo. Tako da imate dosta toga da naučite tamo, a što se tiče ovog odbora za privredu, kompleksan odbor, privreda, energetika, trgovina, turizam, znači život u nešto isto, to je baš deo svih ovih naših napora da pokrenemo i proizvodnju i ponovo industrijsku proizvodnju u Srbiji, mislim da smo dosta toga i uradili. Ali to je odbor koji vam opet daje širinu. Ja sam i preko tog odbora bio na niz međunarodnih susreta, bio sam u Berlinu, u energetskom gradu i video sam šta je naša budućnost, šta je perspektiva i nas ovde. Šta rade Nemci? Znači, vi imate, napravili su gradić u malom, koji je energetski nezavisan. Koristi resurse, znači, pre svega snage vetra i sunca. Od autobuskog prevoza do grejanja, hlađenja i svega toga. I mislim da i mi moramo sve više i više. Hvala Bogu da imamo, evo i otvara se još jedan kop na Kostolcu. Niko se nije odrekao rudnika. Ni Nemci koji se busaju u Plućevu i danas su zatvorili jednu nuklearku, srušili su, videli ste vratno to u medijima, ali ugalj će dugo biti resurs u energetici koji moramo svi da koristimo, gas kojeg mi nemamo, koji moramo da uvozimo, ali uglje imamo sasvim dovoljno za naše potrebe i moramo što više i sve više, a to sam vidio tamo, koristiti znanja, eto Nemaca. Nemci su razvili mnogo vetroparkova, jer imaju velika prostranstva tamo prema Severnom moru, nepregledna, gde su vetrovi jaki, gde stalno duva, a oni bi da što manje smanje svoju zavisnost od Rusije, jer Rusi su najveći izvoznici energenta, gasa i nafte u Nemačku. Tako da imam dva dobra odbora i to su neka moja opredeljenja. Našao se tamo i normalno ovaj odbor gde sam zamenik, kao zamenik mnogo manje učestvujem u radu odbora za Srbe u raseljenju. A ja sam to više puta pokazao, bio sam i kod gospodina Glavčića, našeg velikog donatora i našeg velikog prijatelja. Znači, trebamo širiti i trebamo što više raditi sa tim našim ljudima u inostranstvu. Koliko možemo i njima da pomognemo i koliko oni mogu da nam pomognu nam. Stanje u državnoj kasi, kako je sada? Stanje u državnoj kasi je, kako bi naši rekli, da čuknemo drvo, fenomenalno. Dobro. Ono što smo zatekli tamo negde 2012. i mere koje smo morali da preduzemo, znači mere koje u principu su bile rigidne, mere koje su se ticale svih nas, a pre svega naših starih penzionera, i sve smo to uz veliku podršku građana Republike Srbije izneli kako treba, izašli smo iz nekog stanja, ništavila da kažem. Znači, vi ste imali industrijsku proizvodnju nasleđenu iz one stare Jugoslavije. Sve je to u vreme sankcija, u vreme svih onih ružnih dešavanja koje su dešavala ovde
na našim prostorima uništeno. A onda nekom pljačkaškom privatizacijom i ono što je radilo i što je uspelo da opstane uništeno tamo negde do 2008. godine. I znači nikakve resurse nismo imali. Ja mislim da smo mi uradili jednu reindustrializaciju, ali smo pre svega gledali da stanje u finansijama bude dobro, da nam državna kasa bude dobra. I kad smo sredili stanje u državnoj kasi, mi možemo sada da radimo upravo ovako kako radimo, da investiramo, da ulažemo, jer svako investiranje doneće opet neki novi priliv novca, to je isti budžet naš, to je novac svih nas. I jedan koridor, i drugi koridor, i sutra ovaj Moravski koridor doneće mnogo čega. Ja vidim koliko donosi, u nedelju sam se vratio iz Beograda, nepregledne kolone su bile iz pravca Čačka prema Beogradu, nepregledne. Zamišljam samo još ovih 20 kilometara tamo za 2 godine kad se bude završilo od Kraljeva do Preljine, koliko će to značiti za naš grad. Koliko će značiti za ovaj deo Srbije. Jer putovao sam upravo zbog odbora za finansije u Leskovac i u Vranje i taj dole južni deo. Ja nisam znao, jer me put nikada nije vodio dole od Kruševca pa na dole, kolike su gužve od Vrnjačke banje do izlaska na autoput tamo u Čičevcu ili već gde. To su nepregledne gužve, to su kamioni UHCR-a, iz Pazara, iz Kraljeva, iz Crne Gore. Znači, mi od Kruševca nismo mogli do autoputa da pređemo nikoga, išli smo putničkim vozilom. Tako da, ovo stanje koje i jedan ministar finansija i drugi, ali pre svega nešto na čemu je insistirao predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, je takvo da možemo da očekujemo da u nekom budućem periodu, da je u sledećoj godini, ove godine ćemo imati mali pad, ali u sledećoj godini ćemo imati rast bruto društvenog proizvoda i još puniju, još jaču kasu, da zadržimo naše mlade, da nam ne odlaze i da ovde primaju, da li će to biti plate na nivou nekih tamo u Nemačkoj, verovatno da u ovom trenutku neće biti, ali da omogućimo svima da ostane ovde, da može da stvori porodicu i da može normalno da živi, a mi smo zaboravili normalno da živimo. Član ste SNS-a od početka osnivanja. Da li je stranka negdje izgubila suštinu ili je ipak sačuvala svoje ciljeve? Zadovoljan sam i srećan što sam jedan od osnivača. Od prvog dana sam u ovoj stranci. Iskren da budem, stranka je onu bit, onu osnovnu ideju, ono što nas je vodilo, sačuvalo do dana današnjeg. I naš cilj je bila jedna bolja Srbija, bogata Srbija, Srbija koja i jeste bogata, koja je bogata. Mi smo učili, vi ste mladi, a ja kao dete, stalno je bila priča da imamo sve, u Jugoslaviji imali smo sve, i rudna bogatstva, i vodna, i sve. Istina je, Srbija je bogata. Znači, neću preterati. Ovo je zemlja u kojoj sve može da poraste. Morate da radite samo, da biste proizveli. Mislim da mi taj cilj smo zacrtali i Kraljevo je bio, čini mi se, prva klica kad smo stvarali stranku i prvi grad gde smo pokazali šta je naša ideja. Mi smo se tada, posle onog katastrofalnog zemljotresa, uključili da pomognemo da se grad što brže, što bolje oporavi. I onda smo napravili 6, odnosno 7 kuća za neke naše ljude koji nisu mogli u tom trenutku da štetu koju su imali porušene kuće sami nadomesti, pa je Srpska napredna stranka, ali Srpska napredna stranka, baš kao stranka, iz cele Srbije, iz Zrenjanine, iz Beograda, iz Niša, iz Leskovca, tad sam i upoznao sve te ljude koji znam i sad, koji su došli i koji su od svojih članova skupljali članarinu, pa su nosili novac i građevinski materijali i sve. I tada smo pokazali snagu i ideju. I dan danas to radimo i to baštinimo. Da ima kukolja u svakom žitu, ima. Da ima onih koji su došli da bi ostvarili neke svoje ciljeve, kao i svuda što ima. Ali mislim da radimo i da se trudimo da takvih bude što manje i da takve, koliko god možemo, sklonimo sa strane, a na kraju krajeva ako neko se bavi i nekim kriminalnim radnjama, da pre svega njih privedemo pravdi da bi pokazali to kao primjer. Da se vratim sada na projekte, ali konkretno vezane za Kraljevo. Aerodrom Morava je počeo sa radom. Šta će to u suštini predstavljati za Kraljevo i za sve one sugrađane koji ne putuju, nego već ga samo imaju tu u neposrednoj blizini?
da ne samo za Kraljevo, nego i za Čačak, a mislim i za Kragujevac, da aerodrom mnogo znači. Mnogo znači, pre svega, vi znate da je doneta odluka i da su odvojena sredstva da se ove godine pista proširi, znači neće biti više samo ovih letova koje imamo i hvala Bogu, ako Bog da, za par dana će valjda krenuti i za Solun. Zbog COVID-19 sve je to odloženo. Vi ste videli da let za Beč je non stop pun. I iz Beča i iz Kraljeva. I što je najbolje, da ljudi iz Beograda i drugih delova Srbije dođu do Kraljeva, parkiraju automobile, sednu na avion i odlete za Beč i iz Beča idu na neke druge destinacije. Znači će mnogo i svim onim ljudima koji nikad nisu leteli, koji poželeli da odu negde, da provedu u nekoj evropskoj metropoli neki dan, ali će pre svega značiti za privredu kraljevačku i za sve nas koji od te privrede zavisimo, koji od nje živimo, jer dolazi na red i kargo centar, sigurno. Vi znate da aerodrom Beograd nije više prvi srpski aerodrom, on je sad u vlasništvu, znači dali smo ga na koncesiju francuskoj kompaniji, mi moramo da razvijamo naše, u okviru aerodroma Srbije, naše nacionalne, kojima se mi staramo, a to su Kraljevo, odnosno Lađevci i Niš. I samim povećanjem kapaciteta, povećanjem broja letova sa aerodroma, odnosno iz Kraljeva, stvaraju se mogućnosti da se ovde otvaraju nova preduzeća. Mi smo otvorili samo 2, odnosno, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, i to ću 10 miliona puta pomenuti. Da nije bilo tog čoveka, ne bi bilo otvorena ni jedna fabrika, ne u Kraljevu, nego i u svim ovim gradovima diljem Srbije. Jer on je imao viziju i on je imao cilj da svi mi, on je znao. I milion puta, svi se vi lepo sećate da je uvek pominjao Kraljevo. U svim svojim govorima. Da god ode on pomene Kraljevo, jer mu uvek bilo teško i krivo što mi u Kraljevu nismo imali odgovarajuću lokaciju, nismo mogli da ponudimo nešto partnerima. Ja sam učestvovao u par razgovora, dolaze tu i Šubert, koji je u Kruševcu i svi, nismo imali pravu lokaciju, nismo, da se otvori bilo kakav pogon i on je insistirao preko svog savjetnika, onog Nemca malog, kog ima, insistirao na dovođenju jedne fabrike, pa su došli Turci, pa je došao Leoni i vidite da je Leoni sve fabrike za vreme trajanja ovih COVID situacija zatvorio u Srbiji, samo u Kraljevu radila. Ali ta fabrika ne radi ni 10 delom kapaciteta i nije primljeno radnika koliko treba, tek će se primiti u budućem, odnosno sledećem periodu, onoliko koliko treba do 5000 radnika. Mnogo će to značiti za grad Kraljevo. Kad vi otvorite još jednu fabriku, imamo mi sad i dole kod Magnohroma, pa kad prođe autoput, imate aerodrom, šta vam više treba? Ja sam igrom slučaja zbog svojih privatnih problema živao godinu i po dana u Italiji. I onda sam shvatio šta znači kad imate dobre saobraćajne veze. Bio sam u jednom malom mestašcu gde živi deo moje porodice dok sam se lečio. To je neko malo mesto, možda ajde, ko naš Baljevac ovde, nešto najbliže. U tom malom mestu živi i radi 25.000 ljudi koji dolaze iz Verone, iz nekih gradova u blizini. A zašto dolaze? Ima autoput, ima, znači ne jedna železnička pruga, nego 2. Blizu aerodrom, blizu sve. Znači, svak želi da nešto proizvede i to kad proizvede da što pre plasira, da pošalje. Vi iz Kraljeva ste putovali do Beograda 3 sata. Znači, u najboljem slučaju niste mogli da stignete pre 3 sata. Išli preko Kragujevca autoputem ili išli Ibarskom magistralom koja je bila onakva kakva jeste, nesigurna pre svega. Vi sad, sa aerodrom, vi možete u Ameriku da pošaljete proizvod, vi možete voćer, mi smo voćarski kraj, poljoprivredni proizvod, da pošaljete u Kinu, u Ameriku, bilo gde, da stigne u roku od 8 sati, znači onako u svežem stanju, vi već imate mogućnost da plasirate nešto. Šta ste mogli da plasirate i da pošaljete kad neko kaže, a gde ste? U Kraljevu, pa to je daleko od autoputa, daleko od aerodroma svega. To su pre svega preduslovi za otvaranje novih proizvodnih pogona i otvaranje novih kapaciteta gde će raditi mladi ljudi iz Kraljeva. Da pomenemo samo još neke od značajnih projekata koji se događaju u Kraljevu, kao što je urbana regeneracija, atletski stadion,
Da, urbana regeneracija, pa pomenuli ste nešto na što ja emotivno reagujem. I upravo je to trenutak da pomenem da urbana regeneracija govori da Krajevčani mogu da urade sve kad su zajedno i kad su udruženi. Urbana regeneracija je rešavanje problema velikog broja ljudi koji su živjeli u nehumanim, neuslovnim uslovima, da je jedno kupatilo bilo na ceo sprat i da ne pričam dalje, i što zgrade bile oštećene nakon razornog zemljotresa. I dugo niko nije pridavao značaja tome, odnosno obećavano, ali nikako u onoj obnovi nakon zemljotresa tu ništa nije rađeno. I usvajanjem budžeta za 2013. godinu, kolega Ivan Jovanović i ja smo to izboksovali i doživjeli da kompletan parlament, odnosno kompletan saziv prisutan u parlamentu Republike Srbije i opozicije i pozicije glasa za. I mnogi su se pitali kako ste bre to uspeli? Ja kažem, zato što smo Kraljevčani, zato smo uspeli. I hvala Bogu da se zgrada prva završava, da će iza toga krenuti i druga, normalno raseljavanje ljudi iz tih zgrada i trebalo bi po onom, vidim da se to kasni i kasnilo se, dugo je trebalo da se izabere izvođač i da li je bila dobra cena ili nije dobra, da ne ulazim u neke tehničke detalje, ali privodi se kraju i vidim to lepo izgleda, ja svaki dan prođem, vidim na što to liči i to će biti jedan mnogo lep deo Kraljeva i znači baš sam onako zadovoljan, srećan jer sam i lično učestvovao u tome. I ne samo to, radimo i u ribnici, odnosno u Žiči, Kovačima, ajde da kažem u Kovačima, radimo i za mlade ljude koji su zaposleni u službama državnim te zgrade i to ide lepo, to se radi. Imali smo probleme, ja sam se milion puta raspitivao šta je sa atletskim stadionom i onda su mi ljudi koji se bave tim poslom rekli da stvarno projektom nije se moglo predvideti obim radova što se tiče iskopa i da je to zbog toga i ponovo rađen još jedna ugovor i da vidim sad, baš sam danas gledao da to lepo izgleda, da se to privodi kraju i to će biti na radost svima nama. Da se kasni se, ali to će lepo da izgleda i ceo onaj deo, ceo onaj potez od mosta pa gore do Glavčića mosta pa i dalje, iza Ženeve tamo, ako Bog da jednog dana da završimo ovu stranu do Konareva, da onaj bedem napravimo kako treba pored Ibra, da to bude šetalište naše, a i tamo u Ribnici nismo zaboravili, radit ćemo i bazen. Znači, to je nešto što treba Kraljevu i to je ono što mora i može da uradi lokalna samouprava uz podršku i veliku podršku Republike Srbije. I pretpostavljam, mi imamo sreću da nam je Vodovod jedno divno preduzeće, javno preduzeće koje radi kako treba, da nemamo problema, stari Krajevčani znaju da smo imali večite probleme i sa pritiskom i sa kvalitetom vode. M je kvalitetna voda, M je ima u svim delovima grada, ali to ne može večito trajati. I mi moramo da odradimo onaj projekat koji je davno neko započeo, Lopatnice, i u tom pravcu se radi i to će biti nešto krucijalno šta će grad Kraljevo uraditi za generaciju, obezbediti budućim generacijama dobru i zdravu vodu. Jer mislim da će borba i biti upravo za zdravu vodu u budućnosti i za što više zdrave zelene te energije. Ekonomske mere osnaživanja nakon vanrednog stanja, kako se vama čini? Mnogi su mislili da se neće primeniti u praksi, ali evo vidimo da se itekako primenjuju. Sve govori. Sve ono što je ekspertski tim, odnosno ekonomski tim na čelu sa predsjednikom Vučićem, prvi put istako i rekao, tako je i bilo. Meni je samo žao što mi smo upravo krenuli bili, vi sećate da imamo projekat Srbija 25. Ispalo je na jedan čudan način da i to deo tog projekta nismo ovo želeli, niko nije želeo ovu pošast. Da je bilo sreće da ovoga ne bude, ali sve ide svojim tokom. I minimalci, i 100 evra, i sve ono što je rečeno, što je obećano. I mislim, pre svega mislim tu na plate za zdravstvene radnike, na ljude koji su mnogo uložili, pre svega sebe. I svoje živote su uložili da bismo mi mogli normalno da funkcionišemo i da živimo. I mi kao građani trebali bi da ispoštujemo mere. Ja se nadam da nam neće uvesti neke mere po
nedelji gde ćemo morati još nešto da praktikujemo. To što ćemo morati da nosimo maske u zatvornom prostoru, mislim da je sasvim u redu. Trebamo da shvatimo da sami sebe najbolje čuvamo. Država je uradila ono što je mogla da uradi. Niko nije ovo očekivao. Znači, sad će se vratiti sa ekonomskih mera, vratiti na one zdravstvene, pa to niko na svetu nije očekivao. Ko je mogo da mašta o tome? Tu sad samo Bill Gates kaže da će možda 2025. da se pojavi još neki virus koji će ovako da se desi. Znači, sve smo uradili kako treba. Mislim da smo u tom trenutku i mi kao građani bili svesni. I samo svesni i da smo poštovali. Kraljevo baš bilo primer u jednom trenutku da vi niste mogli vidjeti čovjeka na ulici, poštovalo se, mnogo malo je bilo prekršaja. Malo smo se opustili ovih dana, vidim, ali mi smo takvi, mi Italijani smo isti. Imamo nekakav mentalni sklop, mi im volimo da kafenišemo. Nama je najveća uživancija da sednemo, pa pijemo kafu. Za razliku Italijana koji kafu piju s nogu. Mi dok ne sednemo, a to su dobili od Turaka, sednemo pa lepo ispričamo. Sve što smo ispričamo danas, jednu kafu pijemo sat vremena, uz tu kafu ko puši, popuši 10 cigareta. I mislim da smo se samo malo tu opustili. Vidim da, što se tiče ugostitelja, oni poštuju mere, poštuju svi. Dok god sam svratio, mogli ste da upotrebiti sredstvo za dezinfekciju, troje najviše za stolom, razmak i tako dalje. I biće sve kako treba. A ekonomija će nastaviti, već rezultati su iza nas. Znači, u ovih prethodnih 20 dana što je urađeno? Sve je ispoštovano, sve je urađeno i mislim da će i onaj drugi deo, a taj drugi deo sleduje već od avgusta, septembra, rast proizvodnja i zbog toga trebamo da budemo disciplinovani, da ne dođemo u situaciju da ponovo se zatvaramo, da ne radimo, jer samo rad će da pospeši sve ove ekonomske mere i ove rezultate da ne poništi koje smo postigli do sada i mislim se da će doći i do povećanja plata, ne samo u državnom sektoru, nego i u privatnom, jer jedno drugo vuče. A s obzirom da država maksimalno izlazi u susret svim merama, pa na kraju krajeva i privrednicima sad i preko Fonda za razvoj, i za obrtna sredstva, i za osnovna sredstva, mislim da nemamo primedbe. I niko ne može da kaže da su zapostavljeni, što je meni godinama smetalo, jer sam ja jedan od ljudi koji je glasao za zakone gde su domaći investitori izjednačeni sa inostranim. Nema razlike. I nigde ni u jednom dokumentu i nigde u nijednom postupanju nemate da je favorizovan inostrani investitor. Nije. Potpuno su izjednačeni. Mislim da će 2020. biti ovako kakav jeste, sa minimalnim padom društvenog proizvoda, ali da ćemo pravu vrednost pokazati u 2021. Samo da različimo misteriju. BDP se meri kod nas isto kao i svuda u svetu. Tako je. Isto i kod nas, i kod Hrvata, i kod Nemaca, i Amerikanaca, i pravila su iste za sve. Jedino, ako vas ja sam čuo za neke konsultantske kuće koji su radili merenje javnog mnijenja, pa su saznali nešto, pa to nema nigde na svetu. Znači, merodavno, meritorno, Svetska banka. Svetska banka, kad kaže BB+, ili ovakav ili onakav, to govori o rezultatima. Ako vas Fiskalni savet pohvali, onda verujte, a retko kada se pohvali Fiskalni savet, ja sa njima radim. I sastajem se makar 5-6 puta u toku godine. Ako Pavle Petrović i ekipa oko njega kaže da nešto dobro, da verujete da je stvarno dobro. Jer oni gledaju da uštede i da što manje država da, pa kad su bili u pitanju penzije, oni su bili, ne povećanje, ne možete. Znači, predsjednik je to rekao, to jeste strategija, to jeste politika i Srpske napredne stranke i vlade, povećanje. Dosta je bilo stezanje kaiša. Mi moramo da živimo i da mislimo u budućnosti, vratit će se opet. Mi radimo za budućnost. Vidi se da ste vezani za Italiju, oni su dosta stradali sada tokom koronavirusa, mi kao mnogo manja zemlja smo uspeli, čini se, da se izvučemo iz ove situacije. Pa vidite, vezan sam za Italiju, Italija je moja druga zemlja. Ja sam drugi put počeo da živim u Italiji. Da li vam se njihov sistem sviđa življenja ili samo Italija kao zemlja? Reći ću vam nešto, to su već moje emocije. Ja sam bio na transplantaciji 2010. i 2011. u Italiji. Tamo sam transplantiran.
Donor mi je, nažalost, bio Amerikanac, više volio da bio neki Italijan, ali verovatno je to neki Sloven, Amerikanac, jer genetski kod nije mogo da mi bude crnac donor, mogo je samo da bude neko naše put i naše boje. I tad sam video da Italijani, taj deo Italije, da potpuno isti mentalni sklop imaju koji mi. Ja sam se u tom malom gradiću u kojem živi moja sestra, kod koje sam ja bio i koje sam je otišao tamo da se lečim, osjećao kao u mojoj ulici ovde u Drugoprotorskoj. Znači, svi su me znali, nisu mogli ono Bojanić da kaže, jer je im teško da kaže, pa me zvali Božanik. Buongiorno, buongiorno, buongiorno. Znali su da mi donesu kafu, da mi skuvaju, da me pitaju kako sam, da podele sa mnom sve. Ne vole ni nas, ali su takvi kao i mi. Znači, druželjubivi, I sad, moje emocije, znači, ja sam tamo preživeo, počeo neki drugi život kad sam bio otpisan, i to su moje emocije koje me vezuju za Italiju, za govor, za muziku, za hranu, a ono što me vi pitate, razlika i zašto se to desilo kod njih onako kako jeste. Bilo je mnogo analiza, pa su pričali zbog utakmice Valencija, Atalanta i zbog ovog i zbog onoga, i verovatno da ima svega u tome. Ali zašto je u Srbiji to urađeno tako kako je urađeno? Pa zato što su zadržali nešto iz onog starog komunističkog sistema. Nismo rastvorili zdravstveni sistem. Ostali su zavodi za javno zdravlje. Ostalo je nešto što ostali nemaju. Tamo imate kućnog lekara, znači tamo retko je ko infektolog, virusolog i tako dalje, svi se bave naukom. Znači, da nije bilo visoke nauke, ja ne bi bio živ. Znači, te visoke nauke kojima se Italijani bave, taj profesor Benedetti koji je mene transportirao, koji je na Houstonu doktorirao, koji je tamo usavršio sve to kod nas je bilo tada u povoju kad sam se ja lečio, čak ni rađeno, sad se radi i na VMA i na institutu, i u tome su oni otišli, i tehnološki su otišli mnogo iznad nas, ali nisu imali ovu primarnu zdravstvenu zaštitu koju su imali. I ja mislim da je to i naš gen. I naš gen. I ono što imaju isto i kao i mi. Kod njih se živi mladi, srednja doba i maturi svi zajedno. Isto kao i od nas. Znači, baba, deda sa unucima, sa sinovim i ćerkama, oni su se mnogo više mešali. Tad je bilo i te utakmice i u Milanu one izložbe i ovog i onoga. Većina nije ni znala da boluje i ti stari su u jednom trenutku stradali. I zato je bio naš cilj ovde, jer isto živimo koji i oni, da zaštitimo stari. I uspeli smo u tome. I već to govori, evo i danas, pada, sve više pada i broj zaraženih, inficiranih, hvala Bogu, broj preminulih, i mislim, da li ćemo, ja nisam lekar da bi znao da ćemo imati kolektivni imunitet ili nećemo, verovatno će nešto, možda virus i nestane, možda ga i ne bude. Jer mene je pregazilo 1.000.000 virusa i meni sad svi kažu ja sam neka rizična grupa upravo zbog toga. Nakon te transplantacije mene je 1.000.000 virusa gađalo, znanih i neznanih. Jer je meni mlad čovek koji je godina moje dece, bio donor. Znači, igra slučaja je bilo da taj mlad čovjek koji je meni pomogao da ostanem živ, rođen istog dana, istog meseca, kad i ja, samo 30 godina iza mene, i da je bio ista krvna grupa, tako da mene ostali krvna grupa ista, nije mi se ni menjala. I zato ja razumem sve, i zato shvatam i profesora Kona i ovog i onog kad kaže vodite računa. Pa ja sam godinu dana nosio masku. Ja sam došao 2012. u Kraljevo i ovde nosim masku, samo ja i mogli smo da vidimo Kineze na filmovima, oni su oni i tad, zato što je zagađen vazduh u Pekingu, pa stvarno nosili maske. I ja sam na tu masku navikao, ona mi ne smeta. Znači, nešto što mora, to mora. Bolje da nosimo masku, nego da ležimo u bolnici. Kako vam se Kraljevo čini sada u odnosu na pre nekoliko godina? Ne govorim, zato što bi ja voleo da to bude slika koju ja volim. Mnogo bolje. Kraljevo je, za razliku, u jednom periodu, svi smo govorili o Kragujevcu kao dolini gladi. Kraljevo u jednom trenutku dotaklo dno. Zatvorilo se sve što je radilo, što je funkcionisalo. A u Kraljevu ste imali mnogo i velikih trgovinskih lanaca, i jakih, u Jugoslaviji, i velikih industrijskih, počeo od fabrike, Magnohroma, Jasena, da ne pričamo o manjim preduzećima kao što su Slovo, Tehnogas, i tako dalje, i tako dalje. I autotransport, jedan svetski prevoznik.
Sve se to urušilo, sve je stalo, radilo nešto malo trgovina, radilo nešto malo javnih preduzeća, čak i ona velika državna preduzeća koja su imala sedište u Kraljevu nisu imala više, tako da smo mi u Kraljevu živjeli od penzija, od vojnih plata i od plata tih ljudi koji su zaposleni bili u tom državnom sektoru. Slika se menja, slika se popravlja. Nije to idealno, nije to još uvek najbolje. Nisu to neka primanja da, ja kažem, to je bajno. Ali idemo u onom pravcu, idemo u onom zacrtanom cilju, idemo ka onome što ste me pitali na početku. Šta je bio smisao i šta je bio cilj iz Srpske napredne stranke. I mislim da to ostvarujemo. Pa i taj aerodrom Morava Lađevci sutra će zapošljavati 100-150 ljudi. Pa i ovaj tržni centar dole, drugi deo tržnog centra koji je otvoren, zapošljava neke ljude. Sve što se otvori u Kraljevu zaposlit će nekoga. Zaposlit će neko dete iz Kraljeva. I to dete će ostati ovde, stvarat će porodicu, zaposlit će mladi bračni par. Sve što radimo, radimo upravo u tom cilju. I mislim da Kraljevo ide napred. Ide napred laganim koracima. Nisu to neki koraci od 10 milja. To su mali koraci, ali sigurni i stabilni. I znam da sigurno nećemo da se vratimo na period gde neće niko raditi. Da ste imali samo radnike fabrike vagona koji su išli na posao, plate nisu primali. Radnike fabrike Magnohroma koji su išli na posao, plate nisu primali. Ili ako su ih primali, to je bilo neki 17-18 hiljada dinara. Mislim da je mnogo bolja slika i da će slika biti bolja sa završetkom ove deonice od Adrana do Preljine, što se mene tiče kao Krajičan. Ja nikad nisam preferirao da idemo negde dole, ovo je južnije. Ovo je veza gore prema Beogradu, prema Evropi, prema Pešti, Beču i mislim da popravit će se stanje i u poljoprivredi i popravit će se stanje i u industriji, odnosno u privredi. Biće zamerke, mnogi će mi reći, o čemu priča, ovo je šapcega tehnologija. Da, radimo, sklapamo. Sklapamo, ali sklapamo nešto što donosi profit, što ovde ostaje, što od tog novca, možda su to sad plate 50.000, 55, 40.000, to će plate, neki primaju 100, zavisi na kojoj poziciji se nalazi čovjek. I šta radi? Te će plate morati da rastu. Jer je mnogo bolje i jeftinije zaposliti i platiti radnika u Kraljevu, nego tada je isti radnik ode u Beč ili u Berlin da radi tamo i da prima 1.500 evra, ali od tih 1.500 evra do 500 plati za kiriju, pa za ovo, pa za ono i kad na kraju se sabere, nema ništa. Isplatit će se i njemu, a isplatit će se i tom industrijalcu i tom privredniku koji ovde otvori pogon. Mi moramo da shvatimo da mi kao društvo nismo hteli. Da li sam ja hteo, ja možda i jesam, i bio sam pristalica socijalizma. Ali došao je neki trenutak 90. godina da su se svi okrenuli nekom neoliberalnom kapitalizmu, da je prevaziđen socijalizam, da tako društveno uređenje ne može da opstane. Mislim da je to bila greška milenijumska, ne Srbije i Jugoslavije, nego mnogih, kao što u tom trenutku čovjek koji pređe 55 godina, taj nije bio više ni za šta. Nije istina. Mlad čovjek ima snagu i u punom naponu i on će da stvara, ali taj preko 55 godina stvara jer je ispunio i sebe, ispunio i porodicu, ispunio sve i njemu samo ostaje da stvara. I zato ga treba zadržati da stvara i da pravi to preduzeće. Jer on više nema nekakav drugi cilj, sem da se iskaže kao neko ko je dao nešto za državu, za grad, za firmu u kojoj radi. Tako da, bit će sve bolje. Šta kaže vaše kolege, je li oni pominju Kraljevo, kako se njima čini stanje u Kraljevu? Ako govorimo o poslanicima iz Kraljeva, oni su svi lokal patriote kao i ja. Nije bitno koje političkoj opciji pripadaju. Da li su SNS-u ili su u nekoj opoziciji, sad trenutno imamo dve opozicije, to su Dveri i Srpska radikalna stranka. Ali svi su lokal patriote. A da su lokal patriote govori i to nekad davno, šta smo uradili kolega Ivan Jovanović i ja, ili, pa to je objavljeno više puta, kolega Vesović i ja par puta na zasedanjima Skupštine Republike Srbije, gde mi je bilo drago što sam Kraljevčanin. Kako komentarišete vi napad na vašu kolegu, kada smo već
se dotakli te teme na kolegu Marijana Rističevića. Je li to izgleda onako izrežirano da je baš napad upućen njemu ili... To je nešto ružno. Pred svega ružno, minut, dva pre toga, ja sam prošao i ušao, obavio sva ona testiranja koja treba zbog COVID-a, merenje temperaturi i tako dalje, i već se čula gužva i buka, no ja nisam ni registrovao i kad su me pitali ljudi koji rade tamo šta je, ja kažem, eno ste ima strahota, verovatno, jer imate ljudi koji non stop protestuju ispred parlamenta i pretpostavio sam da je on. Kad sam se okrenuo, pored mene prošao Marijan Rističević i buku mu se 2/3 sakoa po podu. Ružno. I o tome, stvarno i kao čovek, da ne kažem kao poslanik, nego čovek, imam svoj stav da to nešto nije normalno, da to nije primjereno ne parlamentu, to nije primjereno u ulici, to nije primjereno normalnim ljudima. Ali me ne iznenađuje, ako je u tome učestvovao poslanik koga ja znam godinama, s kojim sam ja imao u televizijskom studiju duel, ni kriv ni dužan tamo od 2014. godine, koji je pokušavao, pretio mi, stajao nadamnom kao da će da me tuče ili tako nešto, normalno ne bi mogao tuče nikad. Mislim da je to neprimereno, krajnje neprimereno. Ako je neko nešto zamerio Zoranu Bojaniću ili Marijanu Rističeviću, pa ima načina i u debati i u nastupu da pobije, da kaže da sam izrekao neistinu ili nešto. Ali da nekoga tučete zato što ima drugačije političko mišljenje, to je stvarno besmisleno. To je bilo, ne samo Marijana Rističevića, tu i ministar Lončar stradao. I opet ponavljam, ja sam ušao pre toga, bez ikakvih problema. Nisam ni obraćao pažnju ko stoji tamo. Ali to nije sredstvo za političku borbu. Borba se vodi pred građanima, iznesite ideje, recite šta mislite, dajte predloge, kritikujte vlast ako ne radi kako treba, ali morate da priznate da nešto je uradi kako treba. Nemoguće da vlast ne radi ništa kako treba. Tako da, nemam reči za osudu i mislim da su svi koji iole trezveno razmišljaju taj čin osudili. Izbori nam slede 21. juna. Kakva su vaše očekivanja? Pa moje očekivanja kao poslanika Srpske napredne stranke u 3 mandata. Neki će reći, pa šta si radio ta 3 mandata? Zadovoljan sam sa ta 3 mandata i mislim da sam uradio ono što treba da radi poslanik. Mnogi ljudi i ne znaju šta je posao poslanika i meni je drago da smo mi danas ovde kod vas, našim gledalcima i našim sugrađanima, delimično objasnili koji je posao poslanika. Vlast ima više nivoa i svak treba nečim da se bavi. Mi smo zakonodavna vlast, moramo da budemo prisutni, moramo da budemo angažovani, moramo da podržimo ili ne podržimo određene ideje i da donosimo zakone u cilju pre svega dobrobiti naših građana. Mislim da će 21. juna Srpska napredna stranka pobediti, ubedljivo, da će i neki drugi ući u parlament i da ćemo u ovom sazivu koji bude konstituisan nakon tih parlamentarnih izbora i lokalnih i pokrajinskih 21. juna imati jednu dobru, primerenu, kulturnu, normalnu, hajde da kažem, skupštinu. Odnosno 250 poslanika koji će pre svega raditi u interesu svojih sugrađana, u interesu onih ljudi koji su ih birali. Da li Srpske napredne stranke, da li demokratske, da li Dveri, ovog ili nekog, nebitno. Važno je da shvatimo da mi nismo tu zbog nas i da nismo tu zato što smo lepi ili smo pametni ili ono. Mi smo tu da sprovodimo u delo sve ono za što se zalažu naši građani. Naši građani ne mogu svi da iznesu sve ideje, sve ono što da... Zato i jesmo narodni poslanici. Da u ime tih građana koji su dali glas toj listi na kojoj se mi nalazimo, odradimo u najboljem za našu državu i za naše građane. Hoće li se nešto u stranci promeniti nakon izbora? Pa, mislim da će se promeniti na bolje. Baš na bolje. I da ćemo, s obzirom da smo i finansijski stabilni i da gledamo unapred, znači da Srpska napredna stranka radi za sutra. Ne okrećemo se i ne obaziramo se šta je juče bilo.
pokušavamo da sve ono što nije valjalo da iskorenimo, da promenimo, ali mi radimo i stvaramo za budućnost, stvaramo za našu decu. I zato i nije slučajno slogan ovakav kakav jeste Srpske napredne stranke. Ja sam više puta i govorio, ja sam u parlamentu u ovom sazivu imao 76 obraćanja. Pa, nekom je to mnogo, nekom je to malo. Ja se uvek trudim u svojim obraćanjima da budem precizan i da ne budem ovako dugačak u ovoj emisiji. Ovde volim da pričam i ovde pričam. Kada se obraćam u parlamentu, trudim se da taj govor bude od 5 do 7 minuta. Jer vi ako ne kažete i ne umete da prenesete sve za 5 minuta, onda niste ni zaslužili da dođete tu. Ko bi vas slušao 15 minuta pričate nešto o Markovim konocima? Dajte, recite u suštini. Nadam se da će dosta takvih ljudi biti, da će vlada biti koncipirana kako treba, da će svi ministri iz ove vlade koji imaju rezultate, koji su pokazali volju, želju, htenje da rade, ostati i mislim da ćemo i dalje raditi za budućnost. I ja ću se vratiti na ono što sam hteo malo prije da kažem. U većini od tih svojih obraćana ja sam pominjao budućnost i o tome da mi radimo za budućnost. Da, za budućnost. Moje je prošlo. Ja imam nekih 60 godina, znači nisam u svetu mladosti, preživeo sam i proživeo sam mnogo čega, 2/3 mog života su vjerojatno, ako ne i više, prošle. Ja mogu samo da radim za neke mlade ljude, za neku decu, za moju decu i za svu ostalu decu, za decu koja treba da ostanu u Kraljevu, koja treba da žive u Kraljevu i u Srbiji i da lepo žive, da žive normalno, da nemamo ratova, da nemamo sukoba. Šta nam treba? Nama ne trebaju deobe, mi se delimo se kao amebe već stotinama godina. Ne treba nam to. Daj da se okupimo. Svi ostali narodi u našem okruženju, da li su to neki naši prijatelji ili i neprijatelji u jednom trenutku, uvek su imali jednu ideju, jednu nacionalnu ideju oko koju su se okupili. Mi ne možemo ni oko čega da se okupimo. To je naša kop. Daj, vratimo se najzad na ona 4 naša osila na ono, sama sloga Srbina spašava. Naučimo. Na našim greškama i na našim porazima trebamo da naučimo mnogo čega. Da trebamo da budemo pametni, da budemo lukavi ko Miloš, a da budemo hrabri ko Karađorđe. A ne da se delimo. Mladima. Tako je. Ne da se stalno delimo. Ja znam kao mlad čovjek, ja sam mrzao Obrenovića, oni su bile neka dinastija koja nije bila srpska. Što sam stariji, vidim da su oni bili pravi. A Karađorđe mi je uvek u srcu i uvek će mi ostati. Ali za neke druge stvari. Izbori na lokalu. Šta mislite, da li će se negde u procentalno razlikovati od izbora na republičkom nivou ili ne? Kako se čini vama, u suštini, rekli ste da vam se čini stanje u Kraljevu dobro? Da li će se u odnosu na isto odraziti u procentima? Ja se iskreno nadam da će skupštinska većina biti ovaka kakva i jeste, da će u lokalni parlament ući mnogi drugi, na kraju krajeva i prag izborni je i na republičkom i na lokalnom nivou smanjen na 3%, tako da u Kraljevu je to mnogo lakše ostvariti, ali da trebamo zaboraviti da je 55% čini se izlaznost bilo na prošlim izborima, da je to veliki broj. I lokal je radio, znači, uz pomoć, veliku pomoć Republike, određivo da nije bilo ljudi koji su znali šta da traže od Republike, ne bi se to ni radilo ovde. Da treba bolje i više raditi, treba. Ja ću pomenuti sebe. Znači, ja ću se truditi, ja s obzirom da sam sad i na lokalnoj listi, na odborničkoj listi, potruditi se da najzad ova ulica u kojoj ja živim, u kojoj sam rođen, u kojoj ću da umrem, u kojoj je rođen i moj otac, koja je druga najduža ulica iza Karađorđeve u Kraljevu, to je druga proletarska, da najzad bude gradska ulica. Druga proletarska nije više ni gradska, ni prigradska, ni seoska. Znači, to je neka ulica u kojoj nema ni atmosferske kanalizacije, u kojoj nema ni trotora, imamo rasvetu, ne mogu da grešim dušu, stvarno je osvetljeno kako treba, ali sramota je, to je ulica kojoj 90% naših građana, kad ide na pijacu, ako ništa drugo, mora da prođe kroz nju, a ne daj Bože da vam padne kiše, da se nađete ispred mog dvorišta. Svoje vreme moj prijatelj je ovako i partijski, i stranački, sadašnji državni sekretar Nenad Nerić je bio ili nadzorni organ ili on radio projekat i kao da je namerno napravio kontrapad kod moje kuće, to je ogromna bara, ogromna jezero. To je sramota. Radimo mi već 3-4 puta se radi projekat atmosferske kanalizacije, nije urađen dobro, ponovo je vraćan na reviziju, ja se nadam da ćemo
u sledećoj godini najzad uraditi tu atmosfersku kanalizaciju i dole negde kod Rastoke završiti za drugu proletarsku i dovesti je nameni, a možda tamo negde kod nove hale sportova, onda kod ovog tržnog centra, napraviti i most koji treba da izađe na onaj kružni tok i koji će još jednu ulicu napraviti kroz Sideće polje dole i vezati sa petljom broj 2 Kraljevo budućeg autoputa, da rasteretimo i Dositejevu i sam centar grada, kad već možemo i kad već postoje uslovi. Tako da, ubeđen sam da će i na lokalu Srpska napredna stranka ostvariti ubedljivu pobedu. Sa kakvim sve zahtevima građani izlaze pred vas? Kao narodnog poslanika, verovatno da vam se obraćaju puno puta. Pa to su pred svega egzistencijalni zahtevi, problemi ljudi koji su godinama radili u društvenom sektoru, u državnim preduzećima, u velikim gigantima, koji su u jednom trenutku ostali bez ičega, koji nisu mogli da ostvare pravo na penziju, pa se i to godinama nekako rešavalo i vi imate jednu paradoksalnu situaciju. Vi u Kraljevu imate mnogo ljudi kojima je vezan staž, znači država je vezala staž, ali za to vreme nije uplaćena penzionu. I ti ljudi koji de facto i de jure imaju 40 godina radnog staža, primaju minimalne penzije od 14.000 do 18.000. Mislim da je to najveći problem i najviše se ljudi obraćalo sa takvim pitanjima i mislim da mi kao poslanici moramo izneti tu priču i da će to sigurno vlada u sledećem će finansijska situacija da biti sve bolja i bolja, da pokušamo da napravimo nekakvu težu, odnosno ravnotežu prema minimalnoj ceni rada, da i te minimalne penzije ne budu baš toliko minimalne koliko jesu. To je nešto krucijalno. Posao. Sve manje i manje, slažem se u jednom trenutku, to je bilo mnogo, i sve manje i manje je pitanja što se tiče školovanja, imali ste i takva pitanja, vidim da sad vi imate izbor i u Kraljevu, i za studije, i za srednju školu, i za usavršavanja, tako je. Vidim da i na lokalu se mnogo više komunicira i radi sa ljudima i da se razgovara. Poslanici više, mi odavno nemamo poslaničku kancelariju, dok smo imali poslaničku kancelariju i pitanja ona koja su baš lokalnog karaktera. Asfaltiranje puta, elektrifikacija, ovako, ljudi su dolazili sa tim pitanjima. Ne, to jeste pitanje za lokalnu samoupravu, jer to lokalna samouprava i radi, jer da može poslanik da pomogu, ja bih pomogu pre svega sebi, završio drugu protestsku ulicu, pre svega. Znači, to su, krucijalna pitanja jesu pre svega posao i rešavanje nekih egzistencijalnih problema koje sami ljudi ne mogu da reše, a koje prepoznaju da bi poslanici mogli, ili kao pitanja poslanička, ili kao dopune zakona. Ja sam promenio jedan zakon, još je ministar bio Mlađan Dinkić, koga svi znaju po tome da je bio tvrd, da kod njega niste mogli da amandman da prođe nikako na budžet. Ja sam uspeo da promenim zakon u jednom delu zakona porez na lična primanja, da ljudima koji imaju određene probleme, koji ne mogu da se leče ovde, a treba im novac, da taj novac koji im neko uplati ne bude oporeziv, jer ja sam imao to, znači ja sam preživao to. Ja sam dobio novac da bi mogu da se lečim, a onda sam morao da platim ogroman porez na to, jer to je ispalo da su meni lična primanja. Kao da sam ja otišao u Italiju da se provodim, a ne da odem na lečenje. Za kraj, kao lokal patriota, da li želite da poručite nešto svojim sugrađanima? Dragi moji Kraljevčani, svi imamo jedan cilj. I ja s ove strane, i stranka kojoj pripadam, i svi vi kao građani, da nam Kraljevo bude još lepše, još bolje, još zdravije. Da pune naše ulice deca, da se čuje graja, da nam retko ko odlazi, a da nam mnogi dolaze. Izađite 21. na izbore, glasajte po savesti, glasajte za one koji će doneti i raditi samo za budućnost i napredak. Hvala vam puno na razgovoru
i nadam se da ćete nam doći posle izbora negdje da sumiramo utiske. Kako da ne, i pre svega da se zahvalim i da vam čestitam, i posebno je zadovoljstvo kad sam čuo da mnogi Kraljevčani u inostranstvu mogu pratiti Mix televiziju preko satelita. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo izdanje emisije Gradske teme. Hvala vam na pažnji i prijatno.